Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivian. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti moki štapiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O, da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. O ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probaćuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. To izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ugrejati senom. Tako je. Gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. Divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično.
A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je. A sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam. Svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. A šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. Nemoj. Ne, Bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo, tako je. Da. To je stvarno dobar burger, pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Šta? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno, jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša, čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Obožavam Milku, toliko je ukusna. Malo se rastopila. Došla mi ideja. Želim da moja kućica bude najlepša na svijetu. Zato ću staviti čokoladice na krov. Ovako. Wow, kako lepo. A sada moram sve rastopiti. Koristit ću fen, sa njim će biti lakše. Wow, pogledajte. Ovo je prelepo. Mnogo mi se sviđa, ali to nije sve. Na vrh ću staviti veće čokoladice sa bombonama M&M's.
Ispalo je još bolje nego što sam zamišljala. A sada treba ukrasiti samu kućicu. Ukrasit ću ulaz čokoladom s čokoladnim bombonama. Biće ne samo lijepo, već i ukusno. Nevjerovatno. Okačit ću još ramu od čokolade na prozor. O da, izgleda ekstra. Ostaje samo da prikačim tablu M&M's. To je to, moja kuća je gotova. Pogledajte kako je čokoladna. Mnogo mi se sviđa. Svaka mi čast. Obožavam Huba Bubu. Sofija je napravila tako lepu kuću. I ja hoću takvu. Ali moja kuća će biti ukrašena Huba Bubom, jer je mnogo volim. Pomoću ovog pištolja koji pravi balone od žvake farbat ću svoju kuću u roze boju. O da, to je jako zabavno. Došla mi je još jedna ideja. Želim staviti žvaku na krov kako bi bio još lepši i slađi. Baš je zgodno što je ova žvaka tako dugačka. O da, jako mi se sviđa moj krov. A višak ću samo odseći. Super! A ovdje je nekako prazno. Moram staviti veliko pakovanje žvake. Eto! Napišite u komentarima kako vam se sviđa moja kuća. Ja sam oduševljena. Pa ne znam, moja Elena kuća izgleda previše roze. Moja će biti bolja. Ukrasit ću svoju kuću vaflama. Ovu ogromnu vaflu ću staviti na krov kuće. Ali prvo je treba poprskati šlagom. O da, ovo je nevjerovatno. Nikad nisam vidjela toliko šlaga. Super, a sada stavljam vaflu. I to je to, moj krov je spreman. Ispada da se na šlag može zalepiti bilo šta. Zato ću dodati malo šlaga ovdje i zalepiti jagodu. I još par ukrasa od šlaga na uglove kuće. I na prozor. O da, kako sve slatko izgleda. Meni se jako sviđa. Napišite u komentarima volite li vafle isto kao ja. Wow, devojke su već ukrasile svoje kuće s polja. A vreme je da se kuće ukrase iznutra. Ćao, devojke. Ja idem da odmorim u svojoj kući. Jo, ovdje je baš prazno i tužno. Moram da dodam par slova na pisaču na zidu Huba Buba. Ispalo je super. A sada moram da naduvam par balona da uvek imam gde da sedim. Pogledajte kako je veliki. I obavezno moram imati aparat sa žvakama. Sad ću izvaditi par žvakica i probati. O, kako zabavno. A kakav je ukus? Wow, to je ekstra. Treba da okačim na zidove moje slike gdje duvam baloni od žvake. A znate šta ću da uradim? Napravit ću ramu od žvaka. O da, to je divno. Pogledajte. O, skoro sam zaboravila da stavim nešto na pod. Hoću da imam lep roze tepih. Savršeno. Ova soba je iz mojih snova. Želim što pre da se slikam ovdje da zauvek zapamtim ovaj dan. Super, Miley je već potpuno sredila svoju kuću. Hajde da vidimo šta je kod Sofiji. Kod mene je sve u redu. Upravo sam završila da šaram zidove nutelom. A sad ću staviti čokoladnu fontanu ovdje i ovdje. Obožavam čokoladu. O da, lepota, uključujem. Wow, moja želja se ostvarila. Presrećna sam. Obavezno moram raširiti mekan tepih. Da, tako je mnogo bolje. A još mi treba fotelja. Imat ću fotelju od KitKata. Napišite u komentarima da li volite KitKat. Na zid treba da okačim čokoladni ram sa mojom slikom. Dobro je. A čokoladni čekić mogu pojesti. Baš je ukusan. Sad ću uzeti štapić sa marshmallowom i umočiti ga u čokoladnu fontanu. Ne staju džabe ovdje. Wow, to je baš ukusno. Obožavam. U mojoj kući je suviše prazno. Moram to da popravim. Okačit ću na zidove sat od vafla.
I želim da zalepim nalepnice u obliku vafla. O da, zidovi mi sada izgledaju tako lepo. Rado bih sve to pojela, ali šteta što su to samo nalepnice. Šta je to na čelu? Ne treba mi. O, tačno. Treba mi korpa gdje će biti sve moje igračke. Mede, sad ćete živjeti ovdje. O, kako ste slatke. A sad mi treba stolica. Napravljena je od vafla, zamislite. Mnogo mi se sviđa. A šta još treba? Tačno, nedavno sam napravila ram od vafla. Treba da stavim svoju sliku u njega. To je to, završila sam. Sada mogu da jedem. O, koliko je lepo ovdje. Nevjerovatno. Svaka čast, devojke. Idemo dalje. Pomerite se, hitno moram da dostavim narudžbinu. Gde sam to ja? Oho, jesu to jestive kućice. Nevjerovatno. Ova jagoda izgleda ekstra. Sad ću je probati. Preukusno. Šta? A ovdje je ogromna čokolada na krovu. Hitno moram da je probam. O, da, to je preukusno. Ko je ostavio tako lepu čokoladu na krovu? Šta? Kuća od žvake? Pa ja obožavam Huba Bubu. Šta radite ovdje, gospodine? Vratite mu žvaku na mesto. Kakva je to galama? O ne, moja čokolada. On je sve pokvario. Moram da idem. Ćao, čao. Ali stvarno moram da idem. Šta je tamo? Odlazim, a žvaku ću poneti sa sobom. I čokoladu isto. Stani! Svakako ćemo te uhvatiti. Da, nemoj ni pokušavati da pobegneš. O, šta je to? Haha, poverovala si. Pažnja, pažnja. Spremite mi, molim vas, sandvič. Jel može? Nema problema. Lako? O da, to nije teško za mene. Dakle, prvo mi treba ovaj komad hleba. Hajde, leti kod mene. Oho, nevjerovatno. Hoću i ja tako da umem. Stavljam hleb, sir, šunku i ponavljam tako nekoliko puta. O da, treba mi što više sira i šunke. Tako je. Zatim ću iseći sa 4 strane i skloniti više. Dalje uzimam lep sos. Skloni se od mene. Dakle, sipat ću sos na sandvič. O da. Pogledajte kako lepo curi. Zatim uzimam čips. On mora biti ljud. Tako je. I izmrvit ću ga čekićem. Tako je. Jo, što se dešava? Dosta. Da, upravo si plovno, dovoljno. Dakle, izmrvljeni čips ću sipati na sandvič. O da, dalje sipam ulje na zagrejan tiganj. I spuštam sandvič da se prži sa svih strana. O, to će biti prelepo. Ej, vidi šta ja još imam? Hoćeš da daš i to? Kakve su to šale? Sad ću da ti ispijem krv. Ma daj, samo se šalim. Dakle, i ja imam ovakve raznobojne sireve. Prvo ću narendati ovako. Super. A sad ću istopiti sir. Super, tako će biti ukusnije. Eto, uspela sam. Bilo je jako zabavno. Stavljam drugi komad hleba, uzimam kalup u obliku leptira i pogledajte kako lep leptir je ispao. Baš je ukusan. Ovaj komadić stavljamo odozgo i to je to. Kako je zabavno igrati se sa vatrom. O ne, moja kosa! U pomoć! Ma smiri se, sad ću ugasiti tvoju vatru. Eto, to je to. O, ti si me spasila, hvala puno. A vatre više nema. Nije li sve u redu? Super. Dobro, sad ja. A vreme je da izvadim svoj sandvič. Stavit ću ga na lep tanjir i to je to. Prijatno. A zombi ništa nije uradio. Sad ću smisliti nešto. Da vidim šta imam u kanti za smeće. Uvek nađem tamo nešto ukusno. O, mačja hrana, volim je. Sipet ću ga na tost, staviti koru od banane. A preko obavezno žvaku. Da, to će biti super. Ajoj, kako odvratno. Wow,
A šta je ovo? Fuj, kako odvratan miris. A povratiću? A ne, to sigurno neću jesti. A ovaj sendvič izgleda jako dobro. Sad ću ga probati. Kako se razvlači sir. Wow, preukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. To je nešto veoma originalno. Sad ću probati. Ne mogu da shvatim na šta me to podsjeća. Moram još jednom probati. O ne, a zašto je tako ljuto? To je mnogo ljuto. Požar! Sad ću sve da spalim ovdje. Ups. Mirno, ja ću svima pomoći. Imam vodeni pištolj. Da, sad ću ugasiti požar. Kako olakšanje. Hvala puno. Jesam spalila svu hranu. Žao mi je. Hoćete da vam ispričam vic, jeli? Pažnja. Ovog puta želim pastu sa ćuftama, jel može? Da. Okej. Obične makarone? Fuj. Ja ću koristiti crne. One su moje omiljene. Prvo ih treba skuvati. Jao? Dakle, sada ja. Otvaram teglicu, uzimam žvaku i stavljam je u usta. Eto, ja volim da pravim baloni od žvake. Pogledajte kakav lep balon sam napravila. O, da, super. Gotovo. A sad ću brzo da napravim figuricu. Eto, ispao je pas. Hoćeš da ti ga poklonim, jeli? Kako me nerviraš, eto ti. Što si uradila? Moja kuca. Molim te, ne plači. U stvari plači. Treba mi voda. Hvala puno. Nema na čemu i drugi put. Kako je najbolje skuvati dugačke špagete? Verovatno ih treba slomiti i baciti u vodu. Kako lepa teglica. Daj mi moj paradajz sos. Dakle, sipat ću ga na crni tanjir. O da, to podsjeća na krv. Super. Zatim stavljam svoje crne špagete. A preko ću dodati mleveno meso. Sirovo naravno, tako je ukusnije. Ali to još nije sve. Treba mi ukras. I to su moji omiljeni paukovi. O da. Hej mali, gde ćeš? Vrati se na tanjir. Mamice, to je pauk. U pomoć. Sad ću te prebiti. Izvini, zombi, hoćeš žvaku? Ostavi me na miru. Pa dobro. Dakle, sad ću sipati sve žvake na dasku i razvaljati uz pomoć oklagije. Da, tako je. A sad ću da isečem od mog sloja rezance. Samo treba provući žvaku kroz specijalni uređaj. Gledajte. O da, odlično mi ide. Ja sam super. A zatim mi treba Nutella. Ona je jako ukusna. I sipat ću je na moje špagete. O da, i naravno mi trebaju šarene slatke bombone. Ispada tako lepo i veselo, kao što volim. Međutim, ja sam završila. Kada je to miris? Zombi, tebi sve gori. Treba ugasiti požar. Dobro je što uvijek imam sa sobom moju kantu za zalivanje. Eto. Hvala ti, klovnu. Dakle, ja sam skoro završio opći. Bale su mi ispale. Možete li da požurite? Ups. Prijatno. Dakle, mamice, pauk! Ne, ja ne volim paukova. Neću da jedem to. A ovo jelo ću rado probati. Izgleda mnogo slatko. Pa to je žvaka. Znači mogu napraviti balon. Jako zabavno. Čekajte, šta je ovo? Izgleda jako odvratno. Neću to probati, žao mi je. Okay. Ne moraš, to je ukusno. Dakle, pobedio je kom. Ja, baš mi je drago. Ovo je za tebe, izvoli. Ovog puta mi se jede kolač, ovakav, jel može? Okay. Dobro. Važi. Naravno.
Dakle, ja ću početi. Treba mi brašno. Svrbi me nos. Ništa ne vidim. Jao. Ne brini, sve sam očistila. Dakle, sipat ću brašno, a zatim treba mi ovakav uređaj. Unutra ću sipati mleko. Da, gledajte. To je baš zabavno. O, da. Mogu to gledati non stop. Baš cool, jel da? Dobro, dosta igranja. Idemo dalje. Sad mi trebaju jaja. Gledajte, umem da žongliram. Ups, ili ne umem. Zaprljala sam cijelo lice. Smeta se. To je najbolja pohvala za klovna. I opet uzimam jaje i razbijam ga. O, da. A sada treba sve dobro promešati. Da ne bude grudica. Odlično. Ostalo je da umestimo ovo testo. Pogledajte kako mi dobro ide. Ja sam pravi klovn kuvar poslastičan. Ups, izvini. Dobro, sklanjam. Nemoj da se dereš. Dakle, sad ja. Uzet ću krv sa ukusom jagode. Probušit ću kesu i sipati to u moje testo za kolače. O, da. Sa sirupom od jagoda će biti vrlo ukusno. A sada treba sve dobro umutiti. O, da. Ispala je dobra konzistencija roze boje. Sipat ću sve u kalup i nosim u rednu. Idi, vampiriću, nemoj da zalutaš. Uključujem i merim vreme. A sada mogu da letim. Cool! Hoću ja da letim. Zombi, vidi trik. Evo prst postoje, a sad ga nema više. I opet se pojavio. Cool, gledaj, ja tako mogu. Eto, otkinula sam prst. Kakav užas. Otkinula si sebe prst. A šta je sa njom? Verovatno samo spava. Užas. Što si tako plašljiva? Vratit ću prst na mesto. Ups, nisam uspela. Ideja! Smislila sam dizajn kolača. Sipat ću zemlju, zatim kolač i... Da! Sad mi treba moja cipela. Dodat ću malo crva iz moje cipele. Ispalo je super. Svaka mi čast. Halo? Hej, vampire, prestani da spavaš. Ustaj! Pa šta je to? Budi se! Šta je to bilo? Koliko sam spavala? Moj kolač, treba ga brže izvaditi. Izgleda da u redu. Nije izgoreo. Dakle, napravila sam prelep kolač. A sad ga moram ukrasiti. Sipat ću ovakav crni šlag. A zatim dodati krila, oči i usta. O, da. To će biti jako dobro. Svaka mi čast. Ja sam završila. Wow, super! Niko tebe nije loše. Gde je moj kolač? Sad ću nešto smisliti na brzinu. Zombi, vidiš šta sam našla? To je bilo kod tebe u kosi. A sad ću uzeti šareni šlag. O, da. Koristit ću žuti. A zatim ću dodati par crvenih detalja. Jeste već shvatili ko je to? Da, to sam ja. Još mogu da vežem balon. Eto. Hajde, kolaču. Leti. Wow! Gde je treći kolač? Kako slatko! On je doleteo do mene na balonu. Baš originalno. Dakle, njega ću prvo probati. Glava klovna je mnogo ukusna. I šlag je nevjerovatan. Ekstra. Da? Thank you very much. Ne mogu da se odvojim od ovog jela, ali moram da probam i ostalo. Jao! Zašto mi zombi svaki put sprema nešto odvratno? Fuj, crvi! Odvratno! Zombi je tužan. Bravo, slatki mišu! Sad ću probati krilo. Baš je ukusno. A sad ću da odgrizam sam kolač sa crnim šlagom. Neverovatno! To je mnogo dobro. Dakle, ostalo je zabrati pobednika. I
Pobedio je vampir! Da! Čestitam! Hvala! Šta je to bilo? To je bio Frank! Jao, šta je to? O, fuj, užas! Šta se dereš? Kakav je to nesporazum? Gadno mi je čak i da pipam to. Odvratno. Konobar, odmah. Šta želite? Pojedi to, molim te. Šta? Nećeš? Naravno da ću ti platiti. Ne, nisam spreman. Čak ni para nisu pomogli. Hej, lepotice. Ja ću pojesti to. Daj meni pare. Pa dobro. Daj mi to, brzo ću to ja. To je ukusno. Izvoli. O, da. Samo jedna novčanica, pa dobro. Try this. Dobro, sad ja. Jao, pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ću probati ovu žvaku. To je mnogo ukusno. I balon je super. Blago meni. Wow, pogledajte, sjajan mi jezik. Wow! Skloni ruke, to je moje. Pa dobro, poješću svoju žvaku. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Wow! Kako mi sjaje usne. Divno. Mike, hajde sad ti. Okej, otvaram. Jao, u naočarama je mnogo bolje. Jao, devojke, tako ste nežne. Dobro, sad ću da probam. Kakav je to mali balon? Ne razumem. Dobro, nastavit ću da žvaćem. A zatim ću naduvati veliki balon. Baš veliki. Gledajte sad. Oho! Wow, gledaj, Britney. Oho! Pukao je! Kakav efekat. A šta je to? Izgleda baš ružno. A kod mene je torta, ali ni ona ni nešto. Zvono? Okej. Sad ćemo da vidimo šta je to. To je kraljevska torta. Tako je lepa. I kašika. Cool. Hajde, Mandy, počni. To nije fair. Dobro, uzet ću kašiku i početi od sredine. Sad ću probati. Pa nije loše, sviđa mi se. Da, a može da se jede. O, da, to je jako ukusno. Delicious. Priznajem da nisam bila u pravu. To je mnogo ukusno. O, da. Što? Insekt? Bio je u torti? O, ne. Što? Jao, koliko buba švabe u torti? Ne mogu da verujem. Sad ću vas otrovati. Da, tako je. Gotovo, mirna sam. Hajde, Britney, sad ti. Dakle, početi. Tu će mi trebati pomoć. Halo? Da, čekam vas. Kako vam mogu pomoći? Ja ću vam platiti, a vi mi napravite tortu, kao kod Majka. Jeste čuli? Okej. Dakle, treba smisliti ukras. Gotovo. Evo vaše torte, izvolite. Wow, svaka vam čast. Neverovatno. Hvala puno. Wow, baš slatko. Pa, vreme je da probam svoju divnu tortu. Sad ću iseći najlepše pače. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Duga je također super. Baš je slatka. Delicious. Blago meni. Šta gledaš, počni.
O da, konačno. Kruna? Ne, to nije jestivo. Devojke, je li treba nekome? Hvatajte. Šta im je? Dobro, sad ću probati svoju tortu. Kako je ukusna. Želim još i još. Da, poješću sve. Čak neću ni da je sečem. Ješću rukama. Tako je. Kruna je kod mene. Uj, Mike, kako to jedeš? Nastavit ću. Treba pojesti još. O ne, padam. Je li živ tamo? Mislim da jeste. Šta je to? Uj. A kod devojka je nešto bolje. Ja sam dobila puno bombona. A kod mene žele za princeze. Jao, Mike, pojedi to što brže. Ne mogu da gledam to. Ali ja ne želim. To izgleda jako odvratno. Ali ukus je super, nisam očekivao. O, da, blago meni. Šteta što sam dobio tako malo. Sve ću polizati. To je odvratno. Hajde, Mandy, nastavi. Dakle, sad ću probati svoje bombone. Pogledajte kako to super izgleda. I ukus je dobar. Šta je sa mnom? Pogledajte mi ruku. Zanimljivo. A šta će biti dalje? Sad ću probati. Wow, sva sam šarena. Neverovatno. Šta ti je? Oho, kakav užas. Prošlo je. Neću te više dirati. To je privremeni efekat. Hajde, Britney, sad ti. Dobro, skidam poklopac i stiskam. To izgleda božanstveno. Delicious. Čekajte, nešto nije u redu. Zlatni lančić. Oho, ne mogu da verujem. Probat ću još. Njam, njam. A šta je ovo? Broš. Šta? Prsten? I kruna? Odmah ću je staviti. Neverovatno. Ja sam najsrećnija na svetu. Što? To nije fair. Hoću ja ukrasti? Smislila sam nešto. Sad ću sve uzeti sebi. Šta se dešava? Baš nezgodno ispalo. Moja kosa. Ćelava sam. Sad ću sve vratiti. Izvoli. Odvratno. A kod majke? Kod majke Kinder jaje. Da, obožavam ga. Pogledaj tamo. Koliko Kinder čokolade. Blago meni. Mandy, bolje pogledaj šta ti moraš jesti. Prestanite da se smijete. Kako da jedem istopljenu čokoladu? Fuj, sad ću povratiti. Pokušat ću da je otvorim. To je baš ukusno. Nema veze što ne izgleda lepo. Odvratno. Ideja. Sad ću je snimiti i izbaciti na društvene mreže. A šta se dešava? Jesi normalna? Šta radiš? Mike, jedi već. Vrlo rado. Otvaram jaje. A omot mogu baciti. Wow, to je jako dobro. Ispustio sam jaje. Jaje se razbilo, ali tako je čak i bolje. Da. Poješću sve do kraja. A sada treba pogledati poklon. To je autić. Super. Mogu se igrati sa njim. Jao, Mike je kao dete. Samo bi se igrao.
Što? Izvinjavam se. Dakle, sad ću ja probati svoju čokoladu. Počet ću od... ne, konobar, dođi. Slušam. Nahrani me čokoladom. Nema problema. Prvo ću je otvoriti. Otvorite usta. O, kako ukusno. Predivno. Hoću još. Dobro. Izvolite još. I još jedna dolazi. Šta radiš? Hajde već. O, da, prelepo. Čute, šta? Upalo vam je nešto oko. Kako je bezobrazna. Slušaj, hajde da ukrademo nekoliko čokolada. Hej, boli nas. Vama je ulaz zabranjen. Da, zatvorena žurka i još. Jesam rekao. A Britney se obično igra sa Barbie, dok Monika se igra sa svojom omiljenom vešticom. Kućica im je jedna, ali je očigledno malo za dve lutke. Devojčice se često zbog toga svađaju. Jao, kuća će sada pasti. Eto pale, baš mi je žao, slomila se. Nije problem, ja ću sama sebi napraviti kuću. Ja isto. Zalepit ću sve kartonske delove među sobom. Dakle, počinjam. Treba mi lepak. Aha, a sada ću spojiti sve to. Tako je, sad je moja kuća gotova. Super! Još treba staviti krov i to je to. Što? Monika ima sličnu kuću? Da, i ja sam sagradila sebi odvojenu kuću. Ni samo tebi to dozvoljeno. Treba izrezati prozore. Šta? Da, i meni treba prozor. Super! Ona sve ponavlja za mnom. Sad ću je naučiti pameti. Imam vodeni pištolj. Tako je bolje. Britney, gde ćeš? Bilo je smešno, nemoj da se ljutiš. Ne, to nije smešno, sva sam mokra. Ali došla mi ideja. Imam nesase. Unutra je mnogo lakova za nokte. Treba izabrati savršenu boju. Da, ova roza je prelepa. Sad ću ofarbati moju kuću. Tako je. O, da. Boja je divna. Ispalo je odlično. Došla mi ideja. Mogu da ofarbam kuću u zeleno. Biće super. Ja obožavam zelenu boju. Koristit ću valjak. Tako će biti mnogo brže. To je to. Završila sam sa barbanjem. I ja sam završila. Dobro, šta da radim dalje? Tačno. Krov. Stavit ću čebe na krov. Da, ovako. I čebe na ravno roze. Dobro, a moj krov će biti u lišću. Odlično se slaže sa zelenom bojom. A sad ću napraviti okvir za prozor. Da, izgleda savršeno. I meni treba okvir. Samo što će moje biti bele boje. A sad ću zalepiti cipelicu. A ja ću staviti na lepnicu šešira veštice. O, divno. I meni se sviđa moja kuća. Šta dalje? Tačno. Počet ću da sređujem prvi sprat. Prvo treba staviti tepih. Tako je. Ovdje će biti dnevna soba. U ovoj sobi moja veštica će moći da prima goste. Dakle, stavit ću kauč, drvo i sto. Na njemu će biti biljke i kamen. Također ću imati stočić za kafu. Na njemu će moja veštica moći da čuva svoj šešir. O, da, prelepo. Kako ti se sviđa? Baš mi je drago što si oduševljena. O, a još ti fali ogledalo. Veštice, izvoli. Ja sam mnogo lepa. Dobro, uzmi ogledalo i okači ga sama gde hoćeš. Svaka čast. Ali mislim da ti treba više ogledala. Moje lutki se stvarno sviđa i ja sam srećna. Svaka mi čast. I ja sam počela da pravim prvi sprat za malutku. Tvoj će u poređenju sa mojom biti užasan, Monika. Gledaj kako se to radi. Ja sam već stavila tepih i okačila zavesu.
Zatim ću staviti fotelju, komodu. I ovdje će biti stočić. Treba će nam još televizor. Na njemu će se prikazivati moje omiljene emisije. Ona je tako smešna. Stalno joj se smijem. Ispalo je tako super. Oduševljena sam. O, Barbie! A vidi svoj prvi sprat. Kako ti se sviđa, jeli? Znala sam da će ti se dopasti. Kao što sam i rekla, moja soba stvarno izgleda bolje. Nije tačno. Šta da napravim na drugom spratu? Ideja. Potreban mi je veštački travnjak. Želim da ga stavim pored kuće. O da, on je tako mekan. Imam ideju. Sad će doći. Šta? Gde je otišla Britney? Dobro, nema veze. Moja veštica će moći da se vozi ovdje na svom biciklu. Ali to još nije sve. Napravit ću jezero za nju. Da. Izgleda super. Tu će biti klupa. Ona će moći uveče da gleda kako plivaju slatke patkice. Evo ih. Stavit ću ih u jezero. Hajde, plivajte, mališani. A ti, moja draga, sedi na klupu. Eto, uživaj. Moja veštica obožava da čita knjige. Znala sam da će ti se dopasti. O, preslatko. Vratila sam se iz šopinga. Kupila sam za moju Barbie sve što joj treba. Napravit ću joj bazen. Evo ga. A u bazen treba sipati vodu. O, da, tačno. Sipat ću. Super, tu će biti ležaljke, suncobrani. I stavit ću još različite detalje. Tako je. I uključujem muziku. Moja Barbie ne može tako da ide da pliva. Mora da se presvuče u kupaći kostim. Tako je mnogo bolje. Hajde da te stavimo na ležaljku. Super! I uzmi koktel. Vidi, Barbie. Tvoji prijatelji su stigli. Svi su došli na tvoju žurku na bazenu. Sjajno! O, Ken, čao. Dugo te nismo videli. Kako si? Hajde, sedi tu, pored Barbie. O, kako su slatki. Jo, Jess, tvoja odeća uopšte ne odgovara za bazen. Hajde i tebe da presvučemo. Tako, mnogo bolje. Sedi u bazen. Yes. Uživaj. Znam da svi vole da se rasklade u bazenu po vrućem danu. Pusti se. O, i daću vam kokteli. Evo ih. Poslužite se. Prijatno društvo. Šta? Britney tamo ima celu žurku. Moja veštica to ne voli. Napravit ću drugi sprat. Dakle, tu će biti kuhinja. Čak će i kuhinja kod mene biti roze. Kako divno. I kuću staviti ovdje. A hranu tu. Odlično. Kako hladi ovaj frižider. Zatvaram, to je to. A sad ću rasporediti sve za kuhinju i kuvanje. Tu će biti sto, a ovdje toster. Hajde da napravimo par tostova. Gotovo. Stavit ću hleb na tanjir. Tako je. A zatim namazati džemom. Evo ga. A Barbie, vreme je za ručak. Jesi gladna? Sedi, draga. Prijatno. Sad ću ti pomoći. Ja znam da ti voliš sendviče sa džemom. Hajde, treba namazati džem na tost. Aha. Tako je. Odlično. Sve spremno. Sada možeš da probaš. To je mnogo ukusno, veruj mi.
Jel da? Znala sam da će ti sve pasti. Monika, a jesi ti napravila kuhinju? Da, ali postoji mala razlika. Moja je bolja. Ovdje je koktel. Omiljeni koktel moje veštice. Devojke, napravili ste veoma cool kuhinje. Idemo dalje. Ostao je treći sprat. Na trećem spratu će biti spavača soba. Ovdje će moja veštica moći da se odmara. Prvo treba staviti crni tepih. Da li je to tepih? Ovo je tepih. Da, mnogo lep. Uvek me kopiraš. Dobro, to će biti krevet. A ja imam roza krevet. Dakle, sad ću ga staviti ovdje. A na zid sam zalepila veliko blistavo srce. A meni je potreban ormar. U njemu će biti sva odeća moje veštice. A u komodi sve njene knjige. Stavit ću ogledalo, par njenih omiljenih stvari i okačit ću poster. Da, tako je. Što? Dobro, ormar moje Barbie je sigurno veći. Ona ima tako puno odeće, nemate pojma. Dakle, okačit ću sve, a dole staviti torbice i obuću. Moja Barbie će biti oduševljena. Wow, devojke, svaka od vas je napravila prelepu spavaču sobu. A vašim lutkama će se sigurno dopasti. Treba da pokažem Barbie. Jo, njeno odeće ne odgovara. Znam, hajde da te presvučemo. Izgledaš mnogo lepo. Ne znam šta da izaberem. Sve mi se sviđa. Šta? A u sobi moje veštice ima gramofon. Ona će svaki dan moći da pleše direktno u spavačoj sobi. Hajde da im pokažemo. Jeku, da. Odlično igraš. Neverovatno. Moja Barbie je tako lepa. Ali meni je dosadilo da se igram sama. Ideja? Hajde da odemo do komšije sa tortom. Yes. Eto, uzmi. Idemo. Monica, zdravo. Ćao. Nismo došle kod tebe praznih ruku. Yes. Moja Barbie odlučila da vas počasti tortom. O, kako slatko. Dobro, hajde da se igramo zajedno. Naše lutke su drugarice i mi isto. A dakle, napunit ću akvarijum vodom. A voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super! A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov. Da. Tako je, super. A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra i ispolja. Sjajno. A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo s akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću pastelin. Eto ga. A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaoni. A posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično. A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i mešam. Gledajte, sve
Ovi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kakva lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pipke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I gledajte. Ispali su pipci krakena. Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje. I loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum. A bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. Dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je. A u mali akvarijum ću staviti roze ligavca. Kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. Da? Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da. Na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da. Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. Da. A sad ću napraviti garderobu. Odlično. Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga. Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme. Eto, gotovo. Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Jo, šta je kod Wednesday? Kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob. Nadam se da unutra nema nikoga.
stvar. Izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow, ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate što vole vaše omiljene lutkice? Wow, dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Dobro.